Dobroveče, ja sam Milica Kulić. Nastavljamo razgovore sa predsjedničkim kandidatima. Moja gošća večeras je Milica Đurđević-Stamenkovski, kandidatkinja Srpske stranke Zavetnici za predsjednicu Srbije. Gospođo Đurđević-Stamenkovski, dobroveče, dobrodošli u Oko. Dobroveče i vama i vašim gledaocima. U svom programu kažete da bi za oporavak ovog našeg državnog organizma, citiram, trebalo ojačati njegov imunitet. Kakvo je imuno stanje države i šta je dobro za imunitet? Tako je, pa nije dovoljno zalečiti kijavicu. Neophodno je da jačamo imunitet našeg kolektivnog bića, našeg društvenog organizma. Pre svega to se čini čuvanjem i obnovom vrednosti. Dakle, mi imamo brojne posledice, ali neophodno je da otklonimo uzroke. Posledice su nezaposlenost, korupcija, nemar prema najvažnijim državnim, ekonomskim i nacionalnim interesima, zapuštenost sela, bahatost partijskih kadrova, nestručnost, neprofesionalnost. Dakle, jedan sveukupan odnos političkih struktura prema najvažnijim gorućim pitanjima u društvu. I kakav je to lek? A šta su uzroci? Uzroci su vrednosna obnova. I mi smo tu prvi izašli sa programom koji upućuje da treba da se vratimo našim zavetima. I ti zaveti nisu ništa apstraktno. To su vrlo realne stvari koje danas možemo primijeniti. Kosovski zavet je odnos prema državi, odnos prema vrednostima slobode, samostalnosti, nezavisnosti. I zato smo mi odabrali krilaticu svoj na svome, koju smo kao narodnu izreku iskoristili da predstavimo naš program. Šta je naša ideja? Da budemo svoji na svome. U svakom smislu te reči. Da očuvamo porodične vrednosti. Da očuvamo ulogu majke, ulogu oca. Ulogu omladine u našem društvu, da vratimo poštovanje autoritetima. Šta su danas autoriteti? Zapitaćemo se svi. I obično će prva asocijacija biti potpuno pogrešna. Zato što autoriteti više nisu ono što su nekada bili. Profesori, učitelji, lekari, duhovnici. Ono što se nekada poštovalo u našem društvu. I zato smo poprilično dezorijentisani kao društvo. Dakle, odnos prema politici, prema državi, mora da bude takav da politika nije biznis. I nije puka profesija, to je poziv da pomogneš svom narodu i svoje zemlje na najbolji način na koji možeš. I u tom smislu želimo da vratimo vrednosti i uopšte u politički život, i pristojnost, i argumentaciju, i diskusiju, i pre svega jedno poštovanje, da bi građani ponovo verovali. Ali kako se vraća poverenje, kako se vraćaju te vrednosti u jednom mandatu? Kakav je to set mera? Neki će reći Milica Đurđević-Stamenkovski daje lekove iz ruske apoteke. Recite mi, kakav je povratak vrednosti u mandatu u ovim geopolitičkim okolnostima? Apoteka je potpuno srpska i potpuno narodna i predviđa one lekove koji jedini mogu da pomognu. Dakle, terapiju za nešto što definitivno smo svi konstatovali kao problem. Šta je terapija? Ljudski resursi. Okupiti ljude. Evo mi danas, na primjer, po pitanju Kosova i Metohije, imamo jednu vrlo tešku i složenu situaciju. I nemamo diskusiju, nemamo nacionalni konsenzus, nemamo uključene ljude u najvažniji proces rešavanja našeg državnog i nacionalnog pitanja. Moj prvi zadatak kao predsednika Republike Srbije biće da okupim različite društvene slojeve, različite pojedince koji su bili posvećeni u prošlosti pitanju očuvanja Kosova i Metohije i da napravimo tim koji će raditi na ovom pitanju. A ne samo sa svojim partijskim kadrovima, pa da otprilike gledam ko će koliko klimnuti glavom i da ga to preporuči da bude u tom timu. Dakle, treba okupljati ljude koji su stručni, koji su se dokazali, koji imaju znanje i koji imaju želju da pomognu. I šta ti ljudi sada mogu da urade u ovim okolnostima? Vi kažete u svom programu da treba proglasiti okupaciju te teritorije, da se vrati srpska vojska i policija i ujedno tražite poštovanje, dakle, rezolucije 1244. To što vi tvrdite, neki će reći, to je muzika za uši svakog Srbina, ali nije realno. To je direktan sukob sa svetskim silama. Šta je realno? Odlično. Ajde da prvo definišemo šta je realnost. Realnost je ta da su Kosovo i Metohija pod privremenom okupacijom. Realnost je ta da je nakon intervencije bez saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija NATO zagospodario našom teritorijom i dopustio secesionističkim vlastima da 2008. godine jednostrano proglase nezavisnost. Realnost je ta da je 2004. godine proterano više desetina hiljada naših građana sa svojih vekovnih ognjišta, da su tada spaljivane naše srednjevekovne svetinje koje su najveće blago naše duhovne i kulturne zaostavštine. Realnost je ta da srpski narod i dalje živi na Kosovo i Metohiji, da u našem ustavu piše da su Kosovo i Metohija sastavni i neotuđivi deo Republike Srbije. Realnost je ta da to piše u rezoluciji 1244, koji je jedini pravno obavezujući akt kojeg treba da se držimo. Nemamo razloga
da prestanemo da pominjemo rezoluciju 1244, jer ona je naša tapija. I šta je još realnost? Realnost je ta da Kosovo nikada neće postati država. Nikada. Ukoliko Srbija ne da saglasno za članstvo takozvano Kosovo u Ujedinjenim nacijama, oni ne mogu da dobiju stolicu u Ujedinjenim nacijama. Dakle, mi moramo da osvestimo da smo mi ti koji se pitamo koliko god pozicija bila složena i teška. Ne treba očajavati, ne treba biti malodušan, ne treba reći teško je, ajte da odustanemo, ajte da se predamo, ajte da napustimo, to je najlakše. Znači, tu se ogleda da li smo država ili nismo država. Ali vi kao predsednica Srbije, koje korake preduzimate da rešite tu situaciju, dakle, ako nudite neki plan? Dakle, situacija je vrlo jasna. Kompromis je postignut 1999. godine i zove se rezolucija 1244. Ne vidim razloga da Srbija, odnosno zvanični Beograd, insistira da se u ovom trenutku potpisuje bilo kakav novi sporazum. Zaista ne vidim razlog. Mi sporazume treba da zagovaramo onog trenutka kada budemo imali povoljniju poziciju. Ovo što danas mi možemo da ponudimo jeste autonomija za južnu pokrajinu koja će biti široka i koja će uvažiti specifičnosti koje su i demografske, i ekonomske, i političke, i geopolitičke, i svake druge. Dajte da vidimo šta je maksimum koji možemo da pružimo i minimum koji možemo da sačuvamo. Ako pođemo od ocene koju je često predsednik Republike iznosio, da na Kosovu i Metohiji nemamo ni jedan metar, čemu mi možemo da se nadamo? Šta onda mi možemo da dobijemo ako mi unapred kažemo da tamo nemamo ništa? Svaki metar na Kosovu i Metohiji je Srbija. I to je državna zemlja. I to je pitanje našeg suvereniteta. Ako jednom se odreknete svog suvereniteta, nema demokratije, nema samostalnosti, nema ozbiljnosti države, ta žarista će sutra nicati i u drugim krajevima Srbije. Dakle, kao politikolog, kao učesnik političkog života, kao neko ko zaista smatra Kosovo i Metohiju vrlo važnom temom, napisala sam knjigu Kako se vratiti na Kosovo i Metohiju, gde sam iznala niz koraka koje Srbija treba da preduzme. Ali mi smo generacija koja će pokrenuti taj proces. Ja ne tvrdim da ću ga ja završiti, ali ću ga pokrenuti jednom dugoročnom, ozbiljnom strategijom sa nizom mera koje su iz oblasti ekonomije, bezbednosti, geopolitike, međunarodnih odnosa, politike i svega onoga što čini uopšte jednu konzistentnu strategiju. A ne, daj da vidimo šta je danas rekla neka Catherine Ashton koja se danas više niko ne seća. Pa u zavisnosti od poruka koje stižu od briselskih birokrata, da mi krojimo politiku prema najvažnijem pitanju. To nije ozbiljno. I tako ne rade ozbiljne države. Dakle, naš nacionalni cilj je obnova suvereniteta na Kosovu i Metohiji. I mi taj cilj moramo da imamo u sebi, u svojoj strategiji, u nacionalnom konsenzusu, u našoj biti. Pozvaću sve aktere nakon što mi građani daju poverenje na izborima 3. aprila. I sve ću ih okupiti za isti sto. Da saslušam svačije mišljenje i da se dogovorimo šta je naš put. A naš put je obnova suvereniteta na Kosovo i Metohiji. Ko su vaši saveznici u tom procesu? U tom procesu biće svi društveni i politički subjekti koji poštuju ustavni poredak Srbije. Kao predsednik Republike neću deliti građane prema partijskoj pripadnosti, prema nacionalnoj pripadnosti, prema religijskoj pripadnosti. Jedina karakteristika, jedina vrednost koja je za mene važna jeste poštovanje ustavnog poretka, poštovanje države Srbije, njenih simbola i njenih interesa. Svako ko želi da da doprinos očuvanju naših interesa je moj saveznik. Svako ko želi da bilo šta učini na opštu dobrobit našeg naroda je moj saveznik. U tom smislu ne mogu dati konkretni odgovor koji će to biti politički faktori, zato što ne znam koji će učestvovati u Narodnoj skupštini, ko će od njih pristupiti uopšte, preći cenzus, ko će učestvovati u političkim procesima. Ali i one stranke i one političke grupacije, čak koje nemaju svoje predstavnike u parlamentu, takođe treba da učestvuju u tom procesu, jer mislim da to treba da bude nešto što nas sve sabira i okuplja bez obzira na politički status. Ta ideja je slična za sve partije desnice. Prvo moje pitanje je zbog čega niste izašli sa jedinstvenim kandidatom, a drugo pitanje je šta nas razlikuje od ostalih stranaka desnice? Šta nas razlikuje? Razlikuje nas ta naša autentičnost. Mi smo jedina stranka koja je nastupila samostalno na ovim izborima. I pod parolom svoj na svome, mi smo i naša politička pozicija i naš program izražava parola svoj na svome. Dakle, nije bilo trulih kompromisa, nije bilo neprincipijalnih koalicija, nije bilo trgovine i neće je biti. Smatrali smo da je najpoštenije da izađemo samostalno na ove izbore, zato što možemo da pružimo garanciju. Možemo da garantujemo za našu političku stranku da neće nakon ovih izbora praviti bilo kakve trule aranžmane i da neće izneveriti
poverenje koje će nam narod dati 3. aprila. Mi smo 10 godina privrženi našim programskim načelima, našim principima, našem zavetu. I nije bilo lutanja, i nije bilo političkih avantura. I mi ne pripadamo onim političkim nomadima koji su se preko noći obreli u koaliciji sa prozapadnim strukturama, pa onda bili sa vladajućim strukturama. Ne, naprosto, mi smo sve vreme na istoj poziciji sa našim građanima, sa našim narodom i sa našim uverenjima i okupljamo se oko tih vrednosti. Nismo bili u koaliciji ni sa Đilasom, ali ni sa Aleksandrom Vučićem. Za razliku od nekih drugih koji danas na desnici pokušavaju da sebe predstave autentičnim, a bili su u takvim aranžmanima i govorili su neke druge stvari. Evoluirali su politički, menjali svoje stavove, došli su neki danas na naše pozicije, na ono što smo mi pričali pre 5 ili pre 10 godina. U redu je, dobrodošli u našu političku orbitu, neka budemo svi tu konkurentni, bit ćemo bolji, nemamo ništa protiv, ali naprosto postavljamo pitanje doslednosti. Jer po mom uverenju, doslednost je najvažniji kapital koji neko treba da ima ako želi da se bavi politikom i ako želi da bude državnik. A jel možete negde u budućnosti da sebe vidite na tim nacionalnim polovima, da sarađujete sa Srpskom naprednom strankom po tim pitanjima? Srpska napredna stranka je vrlo jedna nepredvidiva politička organizacija koja u svojim redovima, to su te takozvane, vi kao neko ko radi na Fakultetu političkih nauka, to najbolje znate, to se u teoriji naziva catch-all partija. Dakle, partije koje se ne okupljaju oko programa, oko ideje, oko vrednosti, nego oko ličnosti. I oko određenih interesa koji su najčešće lični i materijalni. I u Srpskoj naprednoj stranci vi danas imate vrlo glasne zagovornike integracija u NATO, u Evropsku uniju po svaku cenu, odricanje Kosova i Metohije, vrlo problematični stavovi kada je u pitanju Republika Srpska. Imate takve ljude, a imate i one koji imaju suprotne pozicije. Tako da ne mogu da definišem zvaničnu politiku Srpske napredne stranke, jer ona se takođe menja od danas do sutra. I samim tim u njima ne mogu da prepoznam partnere sa kojima bih mogla da imam pouzdanu saradnju. Naročito se ne slažemo po pitanju Kosova i Metohije. Oni zagovaraju podelu Kosova i Metohije i ja smatram da je suverenitet nedeljiva kategorija. I da niko ne može da kaže gde će biti granica, jer mi valjda znamo gde su naše granice. Oni očigledno ne znaju. Takođe ne mogu da se složim sa unutrašnjom politikom Srpske napredne stranke, jer je ona ogrezla u korupciji, u nepotizmu, u partokratiji, dakle u jednom pristupu da Srbija treba da ima jednopartijski sistem. Ja se s tim ne slažem. Zagovaram parlamentarizam, zagovaram demokratske vrednosti, zagovaram diskusiju, ne podržavam monologe, više sam za dijalog, više sam za razgovor i zato sam se odazivala u sve emisije. Tako da postoje zaista duboke tačke našeg neslaganja, ali kao neko ko je odgovoran i ko voli svoju zemlju iznad svega i ko nije ušao u politiku ni zbog Srpske napredne stranke, ni zbog Demokratske stranke, ja kažem ni zbog Đilasa, ni zbog Vučića. Ušla sam zato što volim svoju zemlju. I uvek ću se truditi da pronađem šta nam je zajedničko, a ne da insistiram na razlikama. Ali ono što je zajedničko, oko toga nema kompromisa. A zajednički moraju da budu temelji odbrane našeg ustavnog poretka, naše bezbednosti, sigurnosti za sve građane. Ušli ste u politiku jako mladi. 2012. kada ste okupili Srpsku stranku zavetnici, imali ste, ako dobro brojim, negde 22 godine. Zatim ste učestvovali na izborima parlamentarnim 2014. 2016. 2020. Ti rezultati nisu prelazili 1%. Mnogi će vas pitati može li da se živi od politike. 2020. godine naša stranka je osvojila 1,7. Prvi put smo izašli kao politička stranka. U ranijim izbornim procesima mi nismo nastupali kao politička stranka. Dakle, kao pokret smo delovali, osnovali smo se na barikadama na Kosovu i Metohiji, učestvovali u različitim humanitarnim aktivnostima, obeležavanju značajnih datuma, ali prvi put smo se politički profilisali onog trenutka kada smo registrovali političku stranku i kada smo naravno počeli da gradimo našu strukturu. I kao najmlađa politička stranka smo osvojili taj procenat u trenutku kada su mnoge političke stranke koje figuriraju na političkoj sceni decenijama imale daleko slabiji rezultat. Ali to pokazuje jedan drugi moment, da mi nismo poklekli, da ti rezultati nas, uslovno rečeno, nisu obeshrabrili, nego da su nam pokazali na čemu još treba da radimo. Mi smo osnovali odbore, gradske, opštinske, mesne. Za godinu dana mi smo uspeli da u 120 gradova i opština imamo svoja predstavništva. Ljudi koji se okupljaju,
koji rade na predstavljanju stranke, koji daju svoj doprinos, svi naši odbori apsolutno samostalno učestvuju u političkom životu i čak i materijalno pomažu rad stranke, odnosno finansiraju rad prostorija stranačkih širom Srbije. Da li može od politike da se živi? Građani će vam reći da može. Ali ja od politike ne živim. Ja živim za svoju zemlju. Od politike ne želim bilo kakvu materijalnu nadoknadu. Biće mi čast da služim svoje zemlje. I ne treba mi nadoknada za to. I ne treba mi plata za to. Dakle, nisam tikva bez korena koja je došla gladna, gola i bosa da me država obuče, da mi kupi automobil ili da mi napravi karijeru. Došla sam da dam svoj doprinos i da pitam kako mogu da pomognem, a ne šta ja imam od toga. Jer ono što ja najviše želim da imam od toga jeste da dam zaista sve što mogu, da zaista učinim nešto dobro za svoju zemlju. Mislim da je tu razlika u filozofiji, što ljudi danas ulaze u politički život da bi nešto stekli, da bi nešto završili, da bi napravili sebi nekakvu karijeru ili nekakvu poziciju. Bilo kakav vid beneficije koje politički život za neke ljude nosi. Za mene to nije motiv. Ja sam ušla da sebe dam, da dam ono što znam, a znam da mogu mnogo da pružim. I od građana tražim šansu upravo na izborima da mi daju priliku da im pokažem kako može Srbija da se vodi, kako može da bude normalna zemlja, da bude drugačija, da se ne delimo, da jednostavno stanemo na put tim stalnim jazovima, tenzijama, nepristojnošću, da vratimo zaista jedno drugo lice kako smo nekada imali. Ja verujem u to i ja živim za to. Pitam vas zato što i predsjednik pokreta Ljuba Vera Nada Nemanja Šarović tvrdi da postoji sumnja da lažirate financijske izveštaje. S tim u vezi pojavljuje se tvrdnja da ste dali pola miliona dinara jednom kozmetičkom salonu iz redova, znači sa računa stranke, a da godinama pre toga niste imali nikakve promete na računu. Mnogo vam hvala što ste to pitanje otvorili. Ja sam odgovorila gospodinu Šaroviću na te klevete i na te neistine, ali za razliku od njega ja sam donela konkretan dokaz. Dakle, ja danas mogu da optužim vas da ste ukrali moju tašnu i da to mediji objave. I sada vi treba da izađete u javnosti da dokazujete, da teret dokazivanja bude na vama. To je danas medijska slika u Srbiji. Pa dobro, recite mi, je li ovo istina? Da svako za svakog može da se kaže. Pa odmah sam vam rekla, notorna neistina. Ja sam donela fakturu gde sam pokazala da je sa računa naše stranke je plaćena hrana za ljude koji su radili na biračkim odborima u tom iznosu. Kakvi crni kozmetičke usluge? Pa sve vaše kolege po svim televizijama znaju da se ja našminkam i doteram na vašoj televiziji. Pa u Srbiji ne postoji salon u koji sam ušla putujući da je neko želeo uopšte da mi naplati frizuru. Imam, verujte, 30 godina istu frizuru. Nema nekog naročitog posla oko mene. Zar zaista bilo ko misli? Pa to je čak i smešno. Preporučujem im da smisle barem nešto onako malo ozbiljnije, malo intrigantnije, nešto što će ipak moći da ozbiljnije ljude zainteresuju, ako već žele da mi nanesu štetu. A gospodin Nemanja Šarović se kandidovao na lokalnim izborima. Dakle, nije uspeo čak da se kandiduje ni na parlamentarnom nivou, daleko od toga da se kandiduje na predsjedničkom nivou. Jedini njegov motiv, jedini njegov stav jeste da pokuša da me oblati. Čovek koji je oštetio državu za 20.000 evra time što je lažirao da živi u Vranju, a živi 500 metara od Skupštine, da bi mu Skupština platila putne troškove, on govori o nečemu. Mole vas, verujte da je bespredmetno. Građani Srbije jako dobro znaju kako ja živim. Vrlo skromno, vrlo odmereno. I sva sredstva na računu naše stranke koriste se, koje su bila namenjena u kampanji, koje dobijaju sve druge stranke, isključivo za stranačko predstavljanje i za stranačku strukturu. I tako će biti. Postoje sa jednog dela opozicije optužbe, stižu dakle da u suštini vaša kampanja radi u korist vlasti. Pa kako vi to vidite? Također, bez ikakvog dokaza. Dakle, oni, osim tog prilepljivanja etikete, ne umeju ništa konkretnije da kažu. Evo, ja postavljam pitanje svima njima. Gde su bili 16. januara, kada se branio Ustav Republike Srbije? Kada je vlast zagovarala promenu Ustava i gaženje našeg suvereniteta? Ukidanje suvereniteta Narodne skupštine u procesu izbora tužilaca i sudija? Gde su tada bili? Sakrili su se u mišiju rupu i nisu smeli da se zamere Briselu. Svima je jasno u Srbiji da je opozicija koja je najpogodnija za Aleksandra Vučića upravo bivša vlast. Zato što građani ne žele
bivše za nove i ne žele Bajato za Taze, oni su ih poslali u opoziciju i smestili ih tamo zauvek. I ovoj vlasti savršeno odgovara da polemiše sa bivšom vlašću, zato što može mnogo kritika na njihov račun da uputi, mnogo malverzacija, mnogo afera da iznese. Za mene ne mogu ništa da kažu. Moja biografija je čista, moja savest je mirna i ne samo moja, svih mojih najbližih saradnika, mojih članova, predstavnika rukovodstva Srpske stranke Zavetnici. Niko od nas nije na državnim jaslama. Niko nije na fiktivnim platnim spiskovima. Svi živimo isključivo od svog rada i svi smo svoji na svome. I zato danas ne postoji ni jedna etiketa osim klevete koju neko može da nam prišije. A zašto to radi prozapadna opozicija? I zašto intenziviraju napade i poturaju razne Šaroviće? Zato što imam veće šanse za ulazak u drugi krug od gospodina Zdravka Ponoša. I zato što u drugom krugu imam snagu, imam mogućnost da me podrži celokupna patriotska i državotvorna opozicija i da odnesem pobedu u tom drugom krugu. A što vas do sad nije podržala? Zašto onda niste izašli kao jedinstveni kandidat? Jeste li vi bili na onom sastanku kada se razgovaralo? Naravno da sam bila i uvek ću biti. Oni imaju svoje političke puteve, ja imam svoj. Negde ćemo sarađivati, negde nećemo. Kao što sam rekla, mi imamo našu doslednost. I od svih predstavnika državotvorne opozicije ili patriotske opozicije imam najveće šanse. Ja verujem da ću dobiti podršku. Ja ne tražim podršku lidera političkih stranaka. Ja tražim podršku u drugom krugu građana Srbije koji su možda bili glasači opcije o kojima govorim. Za vas je realno da se nađete u drugom krugu? Za mene je realno zato što sam provela godine obilazeći sela, gradove, opštine i zato što razgovaram sa ljudima. I zato što svoju kampanju nisam bazirala na Twitteru, niti na Facebooku, niti na Instagramu. Zato što sam je bazirala na terenu. Živa reč je najjače oružje. I živom rečju se razbijaju i medijske blokade. Odazivala sam se svim medijima. Nisam ih delila. Nisam kritikovala novinare, uredništva različitih televizija, čak i kada je bilo razloga za to. Odazivala sam se zbog građana, jer građane ne delim prema tome koju televiziju gledaju. To su sve naši građani i vrlo mi je važno da mi svi čuju, slagali se sa mnom ili se ne slagali. Nije važno. Želela sam da im pokažem da postoji neko kome je zaista iskreno stalo do ove zemlje. Obišla sam na desetine sela samo u protekloj nedelji. Dok sam ja obilazila sela, oni su pisali saopštenja protiv mene. Njihova stvar. Ali ja znam gde je moj put i ne osvrćem se za tim kamenjem. I sutra ću biti, obići ću našu Kikindu, naš Zrenjanin, Suboticu, Novi Sad, bit ću u našoj Vojvodini, ponovo sa narodom. I zato verujem u drugi krug, jer znam šta mi ljudi govore na terenu. Žele nešto novo, žele nešto drugačije. Žele neko ko nema putera na glavi i ko nema repove iza sebe. Da se okrenemo malo i geopolitičkim pitanjima. Rekli ste da kada biste bili predsjednica, uputili biste zvaničan poziv Ruskoj federaciji da se uključi u pregovore po pitanju Kosova i Metohije. Inače, na drugim pitanjima okrećete se Ruskoj federaciji. U ovom geopolitičkom kontekstu, da li mislite da je to sada najbolja adresa? Nema tu okretanja. Mi treba da budemo okrenuti našim interesima. Naš je interes jaka Rusija. Naš je interes jaka spona sa Rusijom. Naš je interes da imamo svojevrsnu zaleđinu kada trpimo pritiske od strane Brisela. I kad vidite današnji svet, kakav je onda srpski interes u kontekstu jake Rusije, jakih odnosa sa Rusijom, u kontekstu toga da imate 4, evo sad 5 paketa sankcija Rusiji? Ja ću postaviti pitanje kakav je bio srpski interes kada Rusija nije bila jaka. 78 dana i noći bombardovanja naše zemlje. Kada Rusija nije bila jaka, mi smo bili zasipani bombama i nama je uzurpirana teritorija. Kada Rusija nije bila jaka, sankcije su bile uvedene našoj zemlji. Embargo, potpuna izolacija. Kada je Rusija, Narodna republika Kina, Indija, Brazil, dakle zemlje BRICS-a, kada su ojačale, kada su se pozicionirale na geopolitičkoj mapi sveta, odnosno kada NATO više nije globalni šerif koji se pita za sve procese u svetu, naša pozicija je daleko komotnija. Mi smo imali 19 povlačenja priznanja nezavisnosti takozvanog Kosova upravo zahvaljujući toj činjenici. Ruska federacija je ta koja je izlobirala da se prilikom glasanja UNESCO Kosovo ostavi pred vratima, odnosno ne postane članica UNESCO-a. To je bilo slučaj kada se glasao čak i za članstvo u Interpolu. Zato što smo imali saveznike na koje možemo da se oslonimo. Podsjetiću vas da je Vitalij Čurkin
podigao ruku u Generalnoj skupštini i stavio veto kada su Ujedinjenim nacijama želeli da usvoje rezoluciju kojom se čitav srpski narod okrivljuje za genocid. To su bili konkretni potezi koje ja pozdravljam. Kao što je konkretna i činjenica da mi imamo najjeftiniju cenu gasa, zahvaljujući ugovoru sa Ruskom federacijom. Kao predsednik Republike, prvo što ću otići ću u Moskvu da zatražim da taj ugovor produžimo na 4 godine, da budemo bezbedni, da budemo sigurni, da budemo energetski stabilni, a ne da nam iz Brisela poručuju distancirajte se od ruskog gasa. Ajde, distancirajte se vi od ruskog gasa, pošto tvrdite da ne možete do 2028. godine to da učinite, a sada vam Rusija traži da plaćate u rubljama gaz zato što ste uveli sankcije, pa biste vi i da Srbiju uvučete u taj problem. Izvinite, mi nismo odgovorni za ukrajinsku krizu. Mi nikoga nismo huškali na rat i nismo želeli da se dva naroda zavade i da udare jedan na drugi. Ja duboko žalim zbog toga. Mnogo volim i ukrajinski i ruski narod. I volim te dve države. I verujem u mir i verujem u pomirenje. I verujem da će naći zajednički jezik. Ali isto tako znam ko je čorbu zakuvao i ko je želeo taj rat. I kako je počelo sve na Majdanu kada su dolazili da dele bombone demonstrantima i da ih huškaju na Rusku federaciju. I znam čitavu genezu, ali me zanima srpski interes. A srpski interes je da se ne svrstavamo i da ne uvodimo sankcije Ruskoj federaciji. Je li to znači da biste vi napravili kontinuitet sa dosadašnjom politikom? Napravila bih kontinuitet sa državotvornom politikom, koja definitivno nije prisutna. Mi ovde vodimo politiku od danas do sutra. Dakle, prvo je bilo nećemo da uvedemo sankcije Belorusiji, pa smo uveli sankcije Belorusiji. Sada već postoje naznake da postoji mogućnost da se sankcije Rusiji uvedu. Mi smo pozvali građane da nam daju podršku kako se takav scenario ne bi dogodio. Sinoć je Srbija ponovo glasala u Ujedinjenim nacijama za rezoluciju, još jednu rezoluciju kojom se osuđuje Ruska federacija. Mislim da potpuno pogrešno se svrstavamo i guramo prst u oko jedinoj državi koja je vrlo konkretna u podršci našem narodu. A sa druge strane, jako je važno što su odnosi Pekinga i Moskve vrlo stabilni, vrlo čvrsti. A za nas je saradnja sa Kinom od nemerljivog značaja. I postavlja se pitanje zašto guramo sebe u izolaciju. Nećemo dobiti ništa za uzvrat od Brisela. To moramo da shvatimo. Ništa osim novih ucena. Videli smo juče Lajčak šta je rekao. Cilj pregovora Beograda i Prištine jeste priznanje da dve države normalizuju odnose. Dakle, oni više čak i ne kriju da to oni traže od nas, potpuno otvoreno traže od nas. I postavlja se pitanje, hajde da porazmislimo o našem spoljno-političkom kursu. Hajmo da razvijamo bilateralne odnose sa evropskim državama. A da se ipak onako blago distanciramo od samog Brisela, iz koga nam stižu samo ucene. Zašto mi ne bismo sarađivali sa evropskim državama? Na bilateralnom nivou. Evropske države, mi stalno smo u zabludi, mislimo da su u Evropskoj uniji svi protiv Rusije, da su u Evropskoj uniji svi za uvođenje sankcija Rusije. Apsolutno nisu. Sve državotvorne snage, poput Srpske stranke Zavetnici, u čitavoj Evropi, i u Francuskoj, i u Španiji, i u Nemačkoj, i u Austriji dele ove stavove o kojima ja danas govorim. I ubedljivo imaju najveću podršku građana koji trpe zbog toga što su njihove države uvele sankcije Rusije. Na kraju razgovora da vas pitam kako vam se čini poređenje. Jeste li vi srpska Marine Le Pen? Pa zatekli ste me sada. Evo, prvi put sam verovatno ostala nema. Delimo zajedničke vrednosti. Smatram da je gospođa Marine Le Pen jedan vesnik nove politike i nove evropske budućnosti i dokaz da ćemo na zapadu imati sa kime da razgovaramo, da ćemo imati s kim da dogovaramo i da ćemo imati one koji nas poštuju i one koji nas razumeju. A Marine Le Pen i ja delimo i uverenje da Evropska unija je jedan prevaziđen koncept i da treba da zagovaramo Evropu nacija, Evropu različitosti, Evropu suverenih država, kulturne razmene, trgovine, ekonomije, slobodnog protoka ljudi, robe i kapitala, ali pre svega Evropu koja će poštovati svoje civilizacijske vrednosti i koja neće gušiti slobodu i suverenitet drugih naroda. Što se tiče gospođe Marine Le Pen, u svojevrsnom smislu je poštujem kao političkog uzora u određenim ideološkim temama. Sarađujem sa njihovom strankom i nadam se da ćemo nas dve biti prve suverenističke predsednice u Evropi, Evropi nacija, Evropi suverenih zemalja. Hvala vam što ste govorili za oko. Hvala vama najlepše.